granici, samo da si malo čvršće još ušao i da si brže ušao. Ne znaš. I da samo brže ušao. Hajde! Drži to! Drži! Raširi noge! Raširi noge! Pazi da te ne okrene! Drži! Polako! Drži ga! Tako je! Ne puštaj ruku tu! Uvatio sa 2 ruke! Ma ne, ispustit će ga. Ba ne, ali čista glava. Ne može da ga uvati za ruku. Dobro je. Pazi da te ne... Pazi! Bravo, dobro je. Ha? Šta je, udario si?